našla. Infrastruktura i potpredsjednica Vlade Srbije, dobroveče i dobrodošli. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Kragujevac. Dobroveče, bolje vas nama ništa lepše nego kad vidite gradilište koje se menja, rekla bih, iz dana u dan. Dakle, od jedne poljane, jednog prostora gde nije naravno bilo ničega. Dakle, to stvarno izgleda dobro i verujem da će ovi svi drugi stanovi zgrade koje su budu zgradile takođe biti dobre. U ovoj prvoj fazi planirano je nešto više od 200 stanova u okviru dve lamele. Rekli smo, to su stanovi za pripadnike policije i vojske. U medijima se pojavila informacija da će se zidati i stanovi za zdravstvene radnike. Mi već godinu dana razgovaramo na vladi o tome, ne samo za zdravstvene radnike, nego i za profesore. Ja se stvarno nadam da ćemo mi u narednih nekoliko nedelja na komisiji vlade, zajedno s predsjednicom vlade, razgovarati o tome i doneti određene odluke, pre svega za zdravstvene radnike, dakle medicinske sestre i lekare. Vezano za Kragujevac, što se tiče izgradnje putne infrastrukture, svakako je... Pa nisam bila zadovoljna, to je istina. Dakle, čini mi se da je Kragujevac-Batočina jedini projekat koji smo nekako nasledili i koji se tako dugo radio. Znate, valjda kad imate mogućnost, onda to i radite. Da, ali delo je malo čudno imajući u vidu da ste zaista realizovali brojne obimnije, značajnije, kapitalnije projekte, a da je ovih poslednjih 5 kilometara ostalo toliko dugo. Pa jeste, potpuno ste u pravu, ali znate kako, kada dobijete, mi smo promenili, dakle, i projektanta, mi smo imali prvo projektanta koji je bio Geoput. Zašto toliko potenciram na ovom pitanju? Zato što je upravo taj brzi put Kragujevac-Batočina deo javnosti navodio kao primer, mislim na stručnu javnost ovdje u Kragujevcu i naročito na političke organizacije kao jedan primer odnosa ministarstva i države prema Kragujevcu, a u kontekstu da je Kragujevac, da li je to upravo i odgovor na moje sledeće pitanje, a to znači da on koji će iseračvati kod, dakle, Aranđelovca, će jednim delom svakako imati svoj krak ka Kragujevcu. Za autoputevima, jedan je gotov, Miloš Veliki, drugi se radi, to je Moravski koridor, i drugo, dakle, učestvovanje u velikom projektu Vožd Karađorđe, koji će se sigurno raditi, znate, narednih 5, 6, 7 godina. Puno još tu dokumentacije treba da se uradi da bi taj autoput krenuo da se gradi. Ono što smo također imali prilike da vidimo, čini mi se da je to bilo u oktobru mesecu, jeste rekonstrukcija 28 km pruge Kragujevac-Lapovo. Jeste, ja sam bila ovde. Jeste, i tada ste najavili da će početi i rekonstrukcija dela pruge od Kragujevca ka Kraljevu, nešto manje od 57 km, ako se ne varam. Šta će zapravo obuhvatati? Podrazumeva podizanje nosivosti na svakoj pruzi. To znači da te pruge ne koristimo samo za putnički saobraćaj, nego da te pruge itekako mnogo moraju da znače za takozvani teretni saobraćaj, zato što smo mi zemlja koja ima u različitim svojim delovima čitave industrijske centre kojima je neophodno i koji zbog, naravno, nižih troškova koriste i železnicu. Dakle, potpuno na kraju, kada završimo tako jednu regionalnu prugu, naš plan je da na te pruge stavljamo vozove koje imamo nove. Dakle, one koji zaista treba praktično da budu na tim prugama, jer na tim prugama sada više nije prosečna brzina između 20 i 50 km na sat, kako je nekada bila, nego je od 60, 80, 100, 110, u zavisnosti, dakle, kroz koji deo praktično Srbije prolazite. Ali suštinski je napravljena da se ide 110 do 120 km na sat. Ali na železnici, moram da vam kažem, da god sam bila na železnici od severa do juga, od istoka do zapada u Srbiji, šta god smo pokrenuli da rekonstruišemo, svaki put sam počela svoj govor, ovo nije rađeno u prethodnih 40 godina, nažalost. Kada smo govorili o putničkom saobraćaju, mislim, na železnicama Srbije, odnosno ovde kod nas u Kragujevcu. Vidite kako puno radi na tome i ja verujem da ćemo mi uskoro imati određene radove i tako dalje. Znate, s početka vi ste rekli, bilo na današnji dan 11 velikih gradilišta jeste aktivno, to znači, kad kažem velikih, odnosi se na velike autoputeve ili brze saobraćajnice. Pomenuli ste obnovu i rehabilitaciju puteva ove godine, čini mi se nešto ranije nego prethodnih godina, to je ranije bilo u julu, aprilu, u toku sezone. Svi su nas psovali, znate, kada idu na završen. Mislim da mi nekako uvek zaboravimo te velike autoputeve. Pomenuli smo naravno Vožd Karađorđe u smislu idejnog projekta, ali građani Srbije, pretpostavljam negde da znaju, mi jesmo završili autoput do Čačka i negde pre 4 godine pretpostavljam da niko nije ni mislio da će za sat vremena moći da se dođe do Čačka. Ali negde očekujem sledeće godine da imamo i dokumentaciju za deo između Požege i Crne Gore, dakle to je takođe nastavak Miloša Velikog ka Crnoj Gori i tom drugom kraku koji ćemo raditi od
Požege do Kotromana, odnosno dakle do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, Srbija će suštinski u narednih nekoliko godina Pomenuli smo malo čas građevinarstvo, nijedno gradilište već u Srbiji nije stalo. imati iste rezultate kao prošle godine. Niko nije verovao, verujte, kada smo dolazili na gradilište 2014. godine na Ublajkovac, niko nije verovao 2014. godine da ćemo do Čačka 2019. ići za sat vremena i dalje se putovalo Ibarskom magistralom. Strašne su ne samo gužve, nego ozbiljan problem za bezbednost saobraćaja i na to sam stvarno ponosna i jedino što je način da se to uradi jeste da budete stalno prisutni, dakle, sa ljudima i sa svim onim koji donose određene odluke i da zajedno rešavamo sve probleme. Do 2014. godine vi ste imali... Ukoliko govorimo o drumskom saobraćaju, on će svakako je pretrpeo određenu štetu zbog pandemije koronavirusa. Vlada je usvojila odluku o zelenim koridorima ili da je u pitanju recimo Hrvatska, Mađarska i tako dalje. Da li možemo da se uzdamo? Mi smo prihvatili zelene koridore, to za nas puno znači. Dakle, što brže budemo imali protok bilo robe, bilo ljudi, za Srbiju je to od ogromnog značaja. Pratit ćemo, što se Srbije tiče, takođe građani treba da znaju sve što možemo da radimo, mi radimo. Nikada nije problem sa naše strane. Od 18. Kreće aviosaobraćaj, ali ne još uvek redovne linije. Ne samo kako će izgledati putovanje avionom, nego uopšte da li će se pustiti ti redovni linijski saobraćaj. Air Srbija je spremna, dakle avioni su spremni, posade su spremne, avionski saobraćaj. To je negde početkom juna. Pa tako bi trebalo. To su sve, znate kako, to nikad ne možete kažete sa sigurnošću, jer avionski saobraćaj je potpuno drugačiji u odnosu na drumski saobraćaj, zato što je tu rizik mnogo viši nego u samom drumskom saobraćaju. Recite mi sam taj transport kako izgleda u avionu, mislim, da li se tu održava fizička distanca, da li smo obavezi da nosimo zaštitnu opremu? Ono što će biti sigurno obaveza i gde neće biti nikakvih promjena, ja mislim još dugo meseci ispred nas, to će biti nošenje maski, one su neophodne, jesu. I Niški aerodrom je potpuno spreman, onog trenutka kada se budu otvorili letovi, dakle, možda se sad čak može desiti da jedne ili dve linije sa Niša krenu možda i pre nego sa samog Beogradskog aerodroma, znači da nećemo imati nikakvih problema. U protekla 2 meseca zaista smo se sticajem okolnosti bavili koronavirusom. Izgledati ta kampanja u ovim novonastalim okolnostima? Pa isto kao i svaka kampanja, pre svega bezbednost je na prvom mestu. I kada poredite Srbiju sa zemljama oko nas i sa mnogo bogatijim zemljama u Evropi, kako je koja zemlja i kako je koje rukovodstvo prolazilo kroz ovu krizu, onda mi možemo samo da budemo ponosni na našu zemlju. Zato što smo mi prošli sa najmanje štete, i jako ne volim to tako da kažem, jer mislim da je svaki izgubljen život strašna tragedija. Ono što je evidentno poslednjih nekoliko dana jeste da postoji ta neka povećana politička napetost na političkoj sceni u Srbiji. Pre neki dan ste izjavili da je Srbiji neophodna demokratska i fair kampanja. Da li očekujete da ćete nakon izbora se naći na tom istom mestu? Da li biste voljeli to? Stvarno iskreno nisam razmišljala o tome. Vidjet ćemo. Prvo ćemo sačekati rezultate. Hvala vama. I vama